Nemanje i relja. I ćemo snimiti video. Jednu epizodu Clash Royale. Sad ćemo igrati Clash Royale. Ljudi, za koliko ono beše pobjeda mi je Super Medical? A tebi? Ne znam, 300 nešto. A Legendary Chest? Yeah. Sve? Ja mi se Legendary Chest. Za koliko dobijaš? Šta ti nije jasno? Legendary Chest. Ljudi, šta se? Ne znam. Ajde. Dok se tebi se umalio, šta? Šta? Ovo je nešto istakle. Gledat ćemo. Ne. To se ne. Ovo. Brati, ja sam to izgledao. Ja, ljudi. Gledamo Luka Fule. Terraria, Rocket League. I evo ga, ljudi. Terraria. Konačno su učitale. I ovaj Crown Chest ćemo danas da skupimo. Makar klip trajao 5 minuta i više. I Da možeš 5 sati ili više. izgubili sve trofeje, stićemo. Eto ga. Da? I sad krećeš. Krećemo jedan prvi battle. Vidi, vrati, što žuriš. Žuri se! A znaš? Prodamo igricu odmah, znači prodat ćemo za $9, izgubili smo malo novca, ali idemo ponovo, hoće da dobijem Vixera ili... I dobio sam sada Goblin Barrel. Tko? Terrarium? Može Terrarija! Htio sam Terrariju da kupim. Eto, da imamo Terrariju, to ćemo zato... I ja i ljudi igramo jedan battle. Tako relja. Da? I ne znam, dalje vreme da bacimo hoda. Ne, nije. Bum. Odlično. To je to. Bacamo sada Hog Ridera. Vamo se čuje Luka fulj. Ne, bacio je princa, đubro od princa. Žurio sam. Pa nismo te... O, jebi se sad se jebi sam sa sobom. Relja. Zbacka je to naravno. To je 16 po. Zabagalo je. I sad mi. Dobro, otišao motor. Idemo, bre. Idemo da gazimo, da pljujemo i... Ne znam šta. Nešto je bacio. Vidiš udem dit. Sam rekao da će bude sudem dit. Jebote! Ta valkira u dupe. Ljudi, naš treba pusti i otišao u pičučku. Čupačka plata. Ono je pesma Čaletova i Muđina pesma. Jebem. To. Jebem. To, bre, mačko! Jebem. Ti mate. Čao, samo pričam. Jebem.
Jebem. Ljudi, Jebem. poslije ćemo da... A, ne, Ja inače igram na reljenom telefonu. I s njima? Imamo jedan. Jedan! Krunica nam fali, to ćemo sada... Jedan tovar da mu uništiš. Makar izgubili. I... Barem jedan tovar, ja ću budem srećan. I mi ću produžiti klipa originalna karta. Evo ga. A mi ću usred klipa originalna. Originalna, brate, zamisli. Ja bi šubio. Ne, prošle. Zamisli usred klipa. Dobili stvar. Ubre! Jedno još koliko, $10, ne, idemo trajati djen. Joj! Ove kuće imaju najviše sreće. Hoću igrice, hoću klip. Te dve igrice mora dobiti. Jebem. Upre! Žele, eto sad igra. Poredni sestra. I ona gleda ovo. To! 300! Dobre! Mora bacim farbol. Ako da pogodim klipa. Prodat ćemo ja na 2 zato što sam milion puta igra po igrici. Moram, probat ćemo. Netki, ja sam srećan. Što ćemo uništiti to. Ove posle igrice. Mi ćemo uništiti i gledati. Ja bi bio presrećan. Kombat, jao, živote, šta mi daješ vjeri svoj? Dečke, ti ćeš mene u 5. arenu da upadneš u sred klipa. Opa, tovar su mu otišli. Presrećan. Sam. Evo, prodali smo, dobili smo $10. $2 još. Ekstra. I idemo ponovo, Dečke, bacamo to je najbolje kad je. moramo i sad šuti, to mi ne... Kad ja igram, a? Možeš jedno pa onda drugi. Ne, dobro, Hog Rider će izlupati po on toweru kod da je njegov, ali eto. Dala se brani. Aj, branit će se. Bolje. Ma ne bi. Nikad se ja ne brani. Ipak se ne krije da. To je to, otišao ma 3 krona. Kako radiš? Dečke, Gol chest! puš krunice za... 7 minuta snim. Ljudi, novo snim. Već 7 minuta. 10 minuta ćemo snima. Tako. Left 4-9-2. Sada otvaramo ljudi Crown Chest. Idemo. Sad, hoću da gledam. Ajde, žuri. Nešto dobiješ legendarno. 2 gema. Nešto dobiješ veđi. 11 milijonca neću. Wildmin, ajde, re. Biće re. Ništa od epic. 4. Rocket. Dobro, ajde, nije ništa. Dečke, Oj. imperator su bio... I sada ću Nego legendarno. Sparky. I meni. I ljudi, sada ću još malo, evo, sad ćeš... Koja je tebi najbolja legendarna? Ne znam. I Meni je sada, najtiš. sada ću ljudi prekinuti sa snimanjem. Znam da snimam, evo, 9 minuta. Ali skupit ćemo ovaj Crown Chest. U drugoj epizodi. Da, u drugoj epizodi. I sada ćemo ići editovati ovaj klip. Da, bit će super. Tako da, Editovat ću ga ja, pošto ne znam. pošto ja nemam Ja pojma. mislim, ljudi, da bi to sve... To je to bilo. To je to bilo za ovaj video. Ako vam se svidio, ostavite like, share i subscribe. I samo da znate, subscribeujte se na kanal mog brata Alekse, zovemo se D. Aleksa i ja sam se subscribe-ovao. I da, ljudi, čuli ste like, share i subscribe i vidimo se u U sljedećem klipu. sljedećem klipu. Ćao!